Ovih dana, gospodine Zlatkoviću, zapravo u nedelju, 19. marta, u Nišu, održava se jedna sjajna manifestacija pod nazivom Dani Pirota u Nišu. Tako. Evo da kažem ukratko o čemu se radi. Dobar dan. Dani Pirota u Nišu su relativno mlada manifestacija koja je zaživjela od pre 3 godine, a koju ja imam u glavi već 8 godina od kako sam predsjednik udruženja Piroćanaca Pirosi u Nišu. I to smo pre 2 godine organizovali u jednom restoranu na terenskim terenima, a interesovanje je bilo izuzetno veliko. I onda smo za prošlu godinu shvatili da moramo da proširimo prostor, da nađemo veći prostor, i prostor se sam ukazao, to je restoran Doma vojske u Strogom centru Niša. Imali smo prošle godine te druge Dane Pirota. Dani Pirota u Nišu su, zato ja sam mislio da se to ipak, predlog je prvi bio da to bude vezano za Peglanu, pa nešto nismo se usuglasili sa suorganizatorima i tako. I mnogo je bolje tako. Dani Pirota u Nišu, zvaničan naziv je, doda se samo godina 2017. Prošle godine smo imali, malo nas je kiša omela, ali je posjeta bila izuzetna, od jedno pola 11 do 3, pola 4 to traje. Dolazi Nišlije, gledaju, dolaze kupuju. Vaše kolege, kupuju, normalno probaju. Da. Mala je šala bila, to sam juče ispričao, mala je šala bila na prvom tom, na prvoj toj manifestaciji, sve smo bili organizovali kao i sada. I reklamu u medijima, i posjetioce, izlagače sa opštim udruženjem preduzetnika, ali nismo mogli da predvidimo kakav će odziv da bude, pošto je to prvi put je manifestacija. I negde oko tako pola 11 počeli su malo stari ljudi da dolaze, jedan je dobacio, kaže, pogledaj, došli penzioneri da doručkuju. Da. I to je krenulo od pola 11 i jeste mali prostor bio. I da se vratim ja na ovu godinu, Dani Pirota 2017. u Nišu su 19. marta, znači sad u nedelju, u restoranu Doma vojske. 21 štand je predviđen da bude, bit će 8 izlagača peglanih kobasica, među njima sva tri, najvjerovatnije sva tri, prvi i treći sigurno. Da, prvo plasirani. Da, bit će prisutni. Biće ostali iz opšteg udruženja, bit će 6 proizvodjača mlečnih proizvoda, kačkavalja, sira, to su poljoprivredne gazdinstva, bit će mekarska škola, naravno. Biće proizvodi od meda, bit će lekovito bilje, bit će sušeno voće, čilim normalno, ponišali će da bude. Bit će rakije, bit će vina, od svega pomalo. Ovo je dakle zapravo jedna prilika da se nastavi sa promocijom pirotskih vrednosti, uopšte promocijom vrednosti ovog kraja, gastronomije. Tu će biti verovatno prisutne možda i predstavnice udruženja žena iz ovog kraja koje će promovisati svoje jela, staroplaninska jela kao baš što. Baš tako. Biće, mislim da su Zlatne ruke Stare planine udruženje. I evo da ih, ako ovo budu vidjeli, imaće najveći štand. To su tražili, pošto će verovatno da donesu dosta tih specialiteta pirotskih. Predstavit će se, pretpostavlja, ne znam sadržinu. Da, to će biti staroplaninska jela sigurno. Ali baš tako. Ali opet da se vratimo na samu manifestaciju. Dakle, ona je i takmičarskog karaktera. Ljudi koji dođu mogu da degustiraju proizvode, da se tu zabavljaju, druže, pogledaju i da kupe, naravno. Kada je reč o takmičenju, šta tu možemo da kažemo, ko će biti, prvo, u kojim kategorijama i kako to ide? Prvo što ću da kažem, normalno dve osnovne kategorije, to su, bit će pobednik, i mi tradicionalno dodeljujemo pehar, već treći put, u mlečnim proizvodima, i pobednik za peglanu kobasicu. Šta je, dve stvari su tu interesantne. Žiri se menja svake godine, i osim mene niko ne zna koju žiri. Tako da, mislim da je objektivnost apsolutno prisutna. I druga interesantna stvar, ja ne utičem normalno na odluku žirija, a u žiriju su prošle godine bili vrsni ugostitelji, to je čuvena kafana Mrak u Nišu i Nišlijska mehana. Oni su po meni najpozvaniji. Ove godine je nešto promenjeno, ali interesantna stvar da 2 godine za redom isti ljudi su pobedili. Da ne pominjem sada koji su zbog EPP-a, ali isti ljudi.
ista kafana, isto prirodno gazdinstvo, odnosno mlekara, pardon, dve godine za redom. I mislim, a žiri je različit, naravno. A žiri je različit, sigurno. Tako je. I tako da ćemo ove godine, juče sam isto malo u šali rekao, proglasit ćemo ih počasnim pobednicima i ove godine bit će van konkurencije. Naravno, ne treba sumnjati u korektnost, ipak je jedna ova manifestacija promotivnog karaktera i tako. E sad, ono što verujem da zanima posjetioce našeg portala i uopšte Piroćanci, kako funkcioniše vaše udruženje? Eto, ima i taj podatak da u Nišu živi zaista veliki broj Piroćanaca, mada taj podatak od 20.000 nije proveren, ali eto, kako vi funkcionišete, vaše udruženje, koje ciljeve ima i kako sve to ide? Pa evo kako, ja moram da se pohvalim da je u Nišu ima 5 ili 6 zavičajnih udruženja, naše udruženje je najstarije. To je osnovala daleke 97. Evo sad nam je 20 godina, gospođa Divna Đorđević, maturant Pirotske gimnazije, koji su došli ovdje na maturu i dogovorili se da daleke 97. Naprave to udruženje. Ja sam od pre 8 godina, gospođa Divna je počasni predsjednik normalno. A kako funkcioniše? Pa da se našali malo kao i naša država. Funkcionišemo tako što, evo, pravimo tu te dane Pirota. Imamo mi u maju tradicionalno okupljanje pod nazivom Pirotska noć u Nišu ili Pirotsko veče u Nišu. To sva udruženja rade. I ja sam uspio pre 2 ili 3 godine da dovedem tog dana Pirotsko pozorište da gostuje sa svojom predstavom. Jedne godine dođu folklorci iz Pirota. Trećeg puta dođu humoristi iz Pirota, bilo nam je gost čuveni Aca Živković glumac. I možda u toku godine napravio 1 do 2 izleta do recimo Poganskog manastira ili do Planinarskog doma i to je to. To je to. A oko broja Piroćanaca, ja stvarno ne znam koliko ima, imam žarku želju to da saznam, ali mehanizama nema, nažalost. Ja se bavim građevinom, neću oko toga da širim priču, ali da znate, imam jedno 10 nadgradnji u Nišu urađenih, a u svakoj zgradi su bili Piroćanci. Evo, bukvalno tako. Dobro, inače, da li imate neke dugoročne planove, samo je to za kraj da kažemo, kada reču o udruženju, ili to nekako ide spontano svojim tokom, pa kad se rodi neka ideja, ona se realizuje? Pa znate kako, ideja ima uvek. Evo, ova ideja oko Dana Pirota je, kad kažem meni, mislim na upravni odbor, tu su vrsni poznavoci, otprilike naša generacija ta koja će da nosi ovo udruženje u narednim godinama. Samo da pomenem, sin od pokojnog profesora Aleksova je Svetozar, gradski većnik u Nišu, on je u upravnom odboru. Sin od Vlada Medarov, sin, mislim da mi je otac bio vrsni advokat. Je tu, Krstić Mladen je tu i Piroćanac koji drži korporaciju Eldi u Nišu, poznata po grejnim telima. Znači, kad kažem ja, uvek mislim na upravni odbor, ne mislim samo na mene. Dugoročnih planova, kako se koja ideja stvori, ona mora da prođe svoj taj uobičajeni proces do realizacije. Evo, ideja je bila da se to pozorište dovede, ja sam 2 godine. Usaglašavao termine sa pozorištem, došli su pre 2 ili 3 godine, u Lutkarskom pozorištu su imali predstavu u oči same večeri. Pa vidjet ćemo, nemamo nešto, neki plan godišnji, ne, to je sve se bazira na entuzijazmu. Bitno je da udruženje postoji, bitno je da se mi viđamo, evo sada 2 puta godišnje u svakom slučaju, pa ako neka ideja ili ako neko od Piroćanaca što se kaže ima neku ideju, može da predloži, pa ćemo da vidimo. Ali bitno je da udruženje funkcioniše i da se nije ugasilo. Spremni ste na saradnju svakako? Apsolutno, i na nove ideje u svakom slučaju.